Reč ima narodni poslanik Marija Obradović. Izvolite. Samo kratko na kraju današnjeg dana i rasprave da zaokružimo, bolje reći, moj lični utisak. Tokom ove diskusije danas se moglo se čuti i puno različitih stavova. Oni koji ozbiljno prate skupštinska zasedanja, jasno im je da danas se niko nije pomerio ni makac od svoje pozicije koju inače čvrsto drži. Pitanje je koliko je pametna. Ovo je bila prilika da pokažemo stav Srbije i jedinstvo oko ove veoma važne teme, jer ti ljudi tamo nisu u svoje lično ime, nego u ime Srbije i naša je obaveza bila da im damo podršku kroz prihvatanje ovakve odluke. Svaka vrsta kritike, a naročito one neprimerene kritike koje su se mogle čuti danas, neka je na čast ljudima koji su to izgovorili. Svaka vrsta odbijanja da učestvujemo u ovakvoj vrsti operacija i međunarodne saradnje isključivo znači izolaciju za našu zemlju, kako god nazvali to oni koji traže da ne budemo deo ovakve priče. O tome da li tamo imamo 3 ili 700 pripadnika odlučuje neko ko to mnogo bolje zna i neko ko procenjuje postignuća i značaj učešća srpskih pripadnika u multinacionalnim operacijama i mirovnim operacijama. O tome da li spominjem 17 ili 100 puta ime Aleksandra Vučića, ne treba da raspravljamo u okviru ove tačke dnevnog reda. Pominjaću i dalje, jer to nije moja lična želja, to je volja ljudi koje srećem na terenu. U poslednjih 45 dana obišla sam 40 opština u Vojvodini. Svakog dana se srećem sa ljudima koji neverovatno poverenje, nadu, isključivo Aleksandru Vučiću ukazuje. Žao mi je zašto neki drugi lideri nemaju tu šansu da njihovi poslanici i članovi njihovih partija mnogo puta pominju njihovo ime. Ja nisam neko ko je idolopoklonik, niti verujem u idole, ni političke, niti bilo koje druge vrste, ali sam neko ko želi da ponovi ime čoveka koji je uradio mnogo, mnogo više u ovom trenutku, ako ništa drugo, nego ostali aktuelni politički lideri u zemlji. O tome će svedočiti istorija i politika. Hoću da ponovim da će poslanička grupa Srpske napredne stranke u danu za glasanje naravno glasati za oba predloga ove odluke, a vama, ministre, sa saradnicima, zaista hvala što ste odvojili ovo vreme i ovako pažljivo slušali i onaj deo političke diskusije koji se i ne tiče konkretno ove teme, ali to je naša svakodnevica. Hvala vam.